To je suštinski napad na slobodu medija i to je napad na KTV televiziju kao jedinu televiziju koja je već 30 godina ima jedinstvenu uređivačku politiku, jedinstvenu po tome što na KTV televiziji nema zabranjenih tema, nema zabranjenih stavova, nema zabranjenih pojedinaca i za razliku od ovih drugih televizija, bez obzira da li su režimske ili, kako kažu, slobodne, sve one imaju neku agendu i sve one imaju određeni krug ljudi koje pozivaju. Jedino je KTV televizija ta na kojoj možete videti svakoga, na kojoj je svako dobrodošao. E sad, nažalost, istorija nas uči da u vreme dok su demokrate bili na vlasti, tada su dolazili svi osim demokrata, oni su odbijali. Danas, kada je Demokratska stranka u opoziciji, a Srpska napredna stranka na vlasti, danas dolaze svi osim predstavnika Srpske napredne stranke. Mada, evo, čak je nedavno gostovao ovde i Vladimir Đukanović, gostovao je i taj Dejan Vuk Stanković, koji sada kaže da je čitava KTV televizija saznana od mržnje prema Aleksandru Vučiću i da su svi koji ovde rade na televiziji hulje, to uključuje i vas i kamermane i sve ove koji doprinose na bilo koji način rad ove televizije. Dakle, jasno je da Vučić želi da uguši svaku mogućnost kritike. Mene, da kažem, je donekle razočaralo i to što su strukovna udruženja novinara ćutala danima. Danas su se tek oglasili UNS i NUNS. Mislim da je predugo njihovo čekanje bilo, jer tri dana se razapinje i televizija KTV, tri dana razapinju i Srđana Škora, javljaju se jedan po jedan ministar od Aleksandra Vulina, od Ivice Dačića, od mnogih drugih, traže hapšenje, govore kako izvrše nekakav zločin. To jednostavno nije tačno. Ja sam siguran da neće biti bilo kakvog hapšenja, jer vi kada nekoga uhapsite morate nešto da stavite na papir. Vi morate, jedno je ovo što oni pričaju po emisijama, što lažu o pozivima na linč, međutim, da biste to pokrenuli pred sudom, vi morate to da stavite tu izjavu na papir i onda bi se videlo da tu apsolutno ne postoji bilo šta što je sporno.